Pali box meč, si se kurac druži. Baka prase, vojaž, box meč. Za njegov prvi rođendan i kao poklon da mu dam Rolexa sa dijamantima od 100.000 evra! Mislim, ne baš toliko, a... Ajmo, prase, sad mi pokažem što znaš, ajmo! Bogi trenu, možeš? Ajmo, ti možeš? Ovaj će da pogine, kuneti se. Jak start, jak start klipa, iskreno. Drži pažnju već, Boras. Kad vidiš baku praseta u ovom trikou, kako se zove? Triko model Jacqueline-a. Sve ti je jasno, kakav je video, druže. Ovo mora slova do kraja. Mora. Ajmo, Jack. Power. Ajmo, Toma. Isto prednja, isto. Ne razumem, koja je ovo tehnika? Ja, znaš što je problem, što mene boli Rolex ovo ispod. Imaš ispod Rolex? Daj, stigni mi, man. Ti si šo, ovaj lik. Ovo mi je jedina stvar koja mi je krivo, Bure, za video od samog starta, što su, ono, nisu odradili baš profi, ono, ja sam mislio da će to biti nabadanje u glavu, ono, baš jako. To mi je jedina kao stvar koja mi je krivo, bro. Ajmo, prasa, ti će daš to tebe, ajmo. Ajmo, prasec, reakcija, reakcija, brzo, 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 brzo. Ma, plavo ga. Najbolji lik kog je lik mogao da uzme za trenera je Vaso Bakočić. Bukvalno, ne postoji bolji lik koji je, ono, bolji za ovaj video. Gađaš, prasa, sve pored. Plavo gađaš, tako, ajmo. Ma mogu brzo ide. Ne treba sporo da ide. Gađi, rekcija, ajmo. Ti si se pomašao, brazic. Majke mi sva, evo jednu si pogledaj. Trenuj, ja se spremam. Ovo ili ovo? Rada dolje, samo prednje, samo jedinu. Ne, jezivo, kombinezon jeziva priča. Ajmo, treba vojaž da ti izbije pred svima, ajmo, cijela Srbija će gledat. Ajmo, dupuju. Ej, jedinke, toko. Ovo je prazac, pogledaj glavu. Runda. Prasac. Sve gotova runda, jebote. Ja nikad nisam udario džak, brate, ovo mi je novitet. Šiškan savjet od trenera. Nek nam je Bog bili u pomoć. U svakom slučaju, sad je vreme za naj... Ne, jezivo, tehnika, pa ono, vrhunska tehnika. Ozbiljnije pripreme za box meč u istoriji. Ne, ovo su profi odradili. Ovo je bomba priča, Boraz. Ovo mi se sviđa, ba ovo su baš dobro odradili. Gdje si je, sudja? Pa ti si već iz gureća. Trenero, je li ovo šanse, trenero? To! A čekaj, a zašto je on dobio? Au, brate, vidi vojaža u trikou. Model Jacqueline-a, molim te, Boraz. Što je najgore, njemu i dobro i stoji, brad. Vidio ovo, ne znam da li je starter ili sijalica, nešto mi žmirka ovdje. A ne, želim ko ozbiljno da ne shvatio. Ja ne mogu da shvatim ozbiljno, brad. Nisam trenirao. Pogledaj vojaža. Ali sam gledao McGregora, Boraz, u prime-u, ono. Možda mu... Nisam trenirao, ali sam gledao McGregora u prime-u. Prdim to, on kao krene, ja se izmaknem i iz udarca 13 sekundi. Sigurno sad ćete da prođe. Ali se bijem sa Rolexom ili da ga skinem? Normalno sa Rolexom. Znak, ste li ovo da radim? Ne, ali ovo, zagljude prika. Da! Brate, baš kako. Baš izgleda zastrašujući. Kao da će me baš povredi, majke mi. Ne, klip je predobar, baš drži pažnju iskreno, Boraz. Znači, njih dvojica, realno, trebato dva najpopularnija lika kod nas se biju, ali vidi, od tuče nema T i ono, sve vreme je cirkus, Boraz. Ja se ne zajebam. Šta god da se desi, samo pomisli, imaš mnogo para. Tako jaka me biju. Jer realna priča, po konceptu klipa, kako oni ovo snimaju, totalno je nebitno ko je pobedio, znači, bukvalno. Šta da radim, jel da idemo da ga grlim, tera da ga obrnem? A vidi Vosu što sedi, boli ga cijel korac. Klinč nije dozvoljen. Pa ne, ali ono... Vojaž, shvatio ovaj meč ozbiljno, sam Boraz video sam, jezivo, bato. Nekaj razdoji sudija, ali ovo će, ovaj li je naš sudija. To mi treba da iskoristiš, si te živicu. Nije bitno. Naš sudija. Nije bitno, ko glasa nego ko broj glasa. Vidi, ovaj, on puca trening u drugom delu sačionice, Boraz. Ne, lik je ozbiljan tryhard. On je ozbiljan tryhard. Znači, ovo je ono, bukvalno ono, ne znam. Ovo je strašno, ja mislim da bi on Boraz ono, sa ribom sparingovo. On je ono shvatio, to puca u drugom delu teretane. To zvoni sve, to oko kride da su snimali. DQ. Ne, ovo je bolestno dobro. Vidi, box mečeva na ovom polostrovu, bukvalno. Vidi ovog lika!
koji smo ovog čovjeka? Buraz, pogledajte modni detalj na ovom momku, Buraz. Smoking i ranac, orlovi. Ovo je vjerovatno neko poklonio kad je bio na svjetskom prvenstvu. Ne, ovaj klip godine, to je to, ne, ono, bukvalno, ovaj, to je to, Buraz. Ovdje fali, ja mislim, samo da uđe Kristijan Bartuš, poznatiji kao Golderito, i to je to. Da se osjećao dobro, kaj? Da. Da. Boks je za sirotinu, ti si bogataš, on je za tebe. Aha. Daj zadnji, direkt. Uuu, to. A sad ispruži, zamisli da je to ovo jaš. Šta ti rekao za restorane, I Delić je tu! Došao čoda i za minut ga naučio više od vas. Vas od prvog borac, ali sam uđi juga buga, ono. A kad će ona tuča što se vas dvojice najavljivali? Ne znam, dva puta je otkazao, ja ne znam. Bravo, jesam te zvao, boli me ruka! Ma samo bernakol, ništa, rukavice i posao. Kako je najduže ikada da si spanningovao s nekim? Ja sam najduže dva minuta. Ajde da ga merimo, dobro došli, dame i gospodo, u merenje prvo ikada, prvog pravog boks meča između youtubera i pevača. Naravno, u pitanju su dva momka koja stvarno prvoklasno izgledaju, a tako... Ko je ova riba iza čode sad, života ti? Ko su ovi? Buraz, non stop ulaze neki likovi, imam non stop neke engage-ovanje, ono, ne mogu da povatam više. I udaraju, malo sam pljunu kameru, izvinite. Prvi za mene jeste naš mladi youtuber i takmičar, Bogdan Baka Prase Ilić. Dobar dan, ajmo. Ti lažu, jel si skidao kilograme za ovaj meč? Da, malo mi je ostalo, nisam skinuo sve. Okej, dešava se. A čekaj, oni su stvarno kao... oni su stvarno, Buraz, skidali kao kile za ovaj meč. Nećeš bez patika ili sa? Pa, sad ćemo da oduzimo 20 kila zbog patika. Okej, to je realno. Sad razumijem kako skidaju kile za meč, sad mi je jasno. Stavite na vagu, gospodine. Okej. 66. Odlično. Brate, lik ima 60 kila. Sajna čak. Bravo. Ne, ja sam rođen u pogrešno vreme i to je to, brate. Ja nisam, ono, ne znam, lik ima 60 kila, ja ne mogu da verujem, brate. Ja sam u šoku. Sljedeći na redu, Mihajlo Vojaž Virulović, poznatiji nekima i kao Aljoša. Da vidimo šta će uraditi on na vagi. Dobrodošli, gospodine, izvolite. Ajde. Evo, on ulazi, on je tu. On ulazi, druže, i on sad rešava. Kreće, ono, prva jedna partija shadow boxa, pa će posle malo fokusere, da ispucava, pa džak, i ono, došao sam da pojedem pljeskavicu i da se pobijem. To je taj lik. Nije tačna vaga, Boraz, majke ti, pa ne, ono, 60 kila, ma baba ima, bre, 75 kila, druže, ono. Izvolite, stavite... Ali ključa unutra, Boraz, kao na Allianz Areni, ključa. To je bio 66.2, tvoj 57 okruglo, 57 kila, bravo, ajmo flaz, bravo. Ajmo face off, momci, samo bez udaraca, stavi pjesnice. Okej, momci, nemojte da se bijete. Mislio sam da će napraviti ovdje, da će se ovdje porokati ovdje, Buraz, na meni. Poneo ga je malo ovaj kombinezon, ali nema veze. Dobro, merenje je gotovo, idemo, spremite se svaku svoj ring. Da, ja najavim ne. U ring, pa vi što smo u ringu. Svaka koja je došla. Dame i gospodu, imamo meč, sve je spremno. U mom desnom uglu, Bogdan Baka Prase Ilić, poznatiji kao vlasnik institucije i mnogobrojnih propalih restorana. Ovo je najbolji video koji sam ikad vidio na YouTube-u kod nas. Pogledaj Vasu što stoji i što piče aplauz podrške iz ćoška. Ali čoda koji je ono umislio da je onaj, kako se zove, kako se preziva onaj voditelj Buraz UFC-a. Ovo je najbolje. Ukoliko se ne varam, spreman za meč, nosi desetke rukavice i naravno... Malo su gojio, izvinite za tvoj fora. Šta, 10 sunca rukavica, a? Nisam, ja sam mislio da su uradili, ono, 14-15 sunca. Ali, na drugoj strani, s moje leve strane, Mihajlo Vojaž Vojaž! Poznati nekima kao Aljoša, izvrsan bokser, odličan pevač, odličan glumac, ali, možda i najbitnije od svega, nikad nije slavio rođan, došao iz bloka i dečko... Ali on nabraja na prste i drži mikrofon. Znači, u isto vrijeme drži mikrofon i nabraja na prste, Buraz. Tamare Kujači! Što je to rekao, Buraz? Što je to mi... what the fuck? Zadnja, ali ne najmanje bitno, sudija... Dobra, mislio sam da će čoda poljubi dačmena.
Radenović koji nadamo se da će da sudi sve kako treba. Pošten sudija, pošten! Oni mi naravno plaće! Čuli smo da je Bogdan Ilić dobila neke pare. Kakva dešavanja su video u razinu. Kakve pare, ja sam sad uzeo. Da, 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 da. Očekujem fair borbu. Znači nema ispod pojasa, nema nogama. Ok, znači sve. Ja pišem bodove, bre. Runde su po minut. 6 rundi po minut ili do nokauta. Potrebite se svaku svoj čošak. Ne, jezio. Ajde, ili... Ajde, čuj, od, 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 od! Strašno dešavanje. Odmah na podnika. Prednja, pa, pušti prednja. Odmah, kako je? Nije to, dođe. Kada, da, kada, da, kada, ajmo! Ništa, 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 priti se, priti se, kako je? Kako je, kako je? Pusti prednju, pusti prednju. Glava, stavaj, Buraz, adrenalin, ono, skočio mi ko da se ja bijem, a lep ti jebem, Buraz. Buraz, kakva ono situacija bila sa Sarom Stanković? Pa, Buraz, nije bila nikakva situacija, nego ono... Ništa, samo ono... Nemam komentar, ne znam šta bi ti rekao, brad. 10 sekundi, 10 sekundi! Pogledat ćemo posle taj intervju, jezivo, jezivo šta je devojka ispričala sve, Buraz. Ono, strašno, ne ježio sam se, Buraz. Smiri, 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 smiri! Brate, uzeli smo prvu rundu, kunem ti se. Isto su. Ja kockam, bre, nemoj da se bije. Ko napiše nešto kao vidi ga ovaj debil, nemoj da se bije. Je upravo, toga nemojte smarati. Evo, realno, on nikad nije bio taj lik Buraz koji je, ono, kako se zove, nešto kao forsirao tu priču. Tako da, ono, realno, ni jedan ni drugi nisu ono neki, ono, ni bokseri, niti su trenirali Buraz. Tako da, ono, generalno, po meni, po mom mišljenju, u ovom videu uopšte nije bitna tuča, Buraz. Bitna su dešavanja ljudi koji su u videu i šta se sve dešava, Buraz. E, gotovo sam. Alo, dobili smo prvu rundu. Ajme. To se nije umorio. Nije radio ništa, uzeli smo rundu, vjeruj mi. A, jesam. Ne, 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 a Vojaž radi onaj gas kao Izrael Adesanja. On stoji, čeka da se završi kao runda i njemu ne treba ni voda, ni ništa, ni motivaciona. On je došao tu da odradi sve, on ode kući. Ovo ste izbaci. A što mi je glava pusira? Prejak mi je on lik, Bore, prejak mi je. E, pauza malo duže. Ali pre nego što nastavimo boks meč, Vojaž i ja smo odlučili da pomognemo porodicama kojima je to potrebno sa 2 miliona dinara. Vojaž i ja smo došli u kupin... E, ovo je priča, brate. Kupin u goste kod Milene, jer je njima potrebna ovo, deo naša zaboravio, pomoć. Sada ćemo čuti njihovu priču. Dobar dan. Dobar dan. Kontaktirali su vas preko fondacije Srbi za Srbe. Hvala im mnogo još jednom i drago mi je što opet možemo zajedno da pomognemo nekoj porodici. Milena će nam ispričati sada njenu situaciju i zašto tome je potrebna naša pomoć. Pa, iskreno, znači... Ovo je priča, ovaj deo je baš komunalno. Sa dečom, četvrde... Ajmo svi u četu W za ovo. Da znamo kakva dana situacija. Da kažem, prioritet mi je da oni sve imaju. Od septembra, hvala Bogu, imam 4 đaka. Treba to izdržati i školovati. I da kažem, najviše mi je potrebna pomoć da se srede uslovi u kojima žive. I da imam da im priuštim knjige, sve što je potrebno za školovanje. To je to, uglavnom, meni najviše je zbog njih. Najviše zbog njih mi je potrebna pomoć da oni sve imaju. Žao mi je što ste u takvoj situaciji. Hvala vam. I naravno tu smo da pomognemo, došli smo i Mihajlo i ja da vam pomognemo, da pozovemo ljude da doniraju, da pomognu koliko mogu. Ostavit ću račun za Milenu i njenu porodicu u opisu, tako da ko može respekt, ozbiljno, neka donira. I mi smo vam nešto doneli, tako da, samo trenutak. Sad čekajte na to, stižem ja brzo. Vojaž i ja su im donali milion dinara, te od nas dvojice. Nemaju pojma, verovatno, tako da idemo da vidimo njihovu reakciju. Stigli smo, stigli smo. Ovako imamo nešto za vas. Šta li ovo može biti? Novac. A? Novac. Pa to je! U ovom koferu je jedan mali kofer, u ovom koferu za vas imamo milion dinara, to je od mene i Mihajla, ovo je za vas, tako da nadam se zvano da će da ovo, da će vam pomoći, da će da vam znači, jer kako se zove, verujem da vam je ovo zaista potrebno. Jedno što sam ja rekao i mimo, sad dok smo sedeli mimo snimka,
Stvarno je jako hrabro od Milene što sama toliko spremna da četvoro dece izvede na pravi put i koliko se bori za njih, tako da ovo je svaka čast. Mali znak pažnje sa naše strane i nadam se da će ljudi pomoći isto koliko oni mogu. Hvala vama što ste tu, što podržavate i verujem da će dosta ljudi takođe da pomogne da sredimo sobu, da uvedemo grejanje i da vam obezbedimo pristojan život. Hvala vama i neko vas Bog nagradi za ovo što radite. Hvala. Stvarno, mladi momci, a uspešni, svaka vam čast. Hvala. Hvala vam puno. Ćao Mihajlo, Nemanja Gudelj ovde, samo da ti pošaljem veliki pozdrav, majstre. Vidimo se, čao. Gudelj. Ćao Mihajlo, Dušan ovde, nadam se da si dobro. Želim da te pozdravim, da ti poželim sve najlepše i najbolje i nadam se da ćemo se vidjeti uskoro. Veliki pozdrav i srećno svemu, čao. U svakom slučaju, hvala vama, a mi idemo dalje. Ruke gore, brada dođe. Nema šta, respekt, brate, ono, stvarno svaki čast. Da se vratimo na meč. Muški brada, muški brada. Kakav polu kroše, polu direkt, šta je ovo bilo, ljudi moji? Muški brada, muški brada. Kako ga je štucnuo jednom. Kako ga je iznenadio. Evo da rođeš? Da. Ajde, hvala. Nisam ne bježi. Među pitku metri! Hoće vas uče taktike! Kako dešavanja? Kakva dešavanja se, ali vidi, nema, znači ovo nema ništa s borbom, bukvalno. Kakav, ovo je ne, ovo je predobro buraz odrađeno. Vi! Ispravi se, diši. Nije fer, ima 20 kila, diši. Zašto ova riba svuda buraz? Zašto se ova riba kad god treba da se pojavi neka kao namunjena riba ovo ono, zašto se ova riba svuda pojavljuje? Objasnite mi. Kako veslanje se dešava? Mu samo uleti dole na vori, kako mi je žao što ja nisam bio deo ovoga. Čudjelića! Tako je, bako, još. Reći, da ga napravim u čast, otvorim u čast. Vi ste ga u čast, bako. Kako je otvorim u čast, premio. Dobio si kat ispod oka. Brate, ne možete izdržiti minut. Pa ja isto ne bih mogao misliti da izdržim minut jedan borazero, razumeš? Ne, učinilo mi se nešto. Ja ne bih mogao da izdržim buraz, ali tu se sprema taktika kao Fabian protiv Stošića, ljudi moji, kao na FNC-u. Znači, taktika da ga ono, pap, da ga iznenadi, brde, da Stošić nije ušao u klinč, da nije toliko dobar borac, izgubio bi ono borbu, brate. Ja sam mislio kako je krenulo, ovaj ubi ga, druž. Ali ovaj toliko koliko imao snage za minu dva tuče, svu snagu, pa, iznenadio ga, druže, ali srećom. Pa, znaš, ja? Nije ovo ništa za velju, buraz. Kakvu ekipu imaš za sve? Spreman ili da? Nećeš minu da se pobiješ za nas. A čuj Vasula ga prca sve vreme iza njega, burazaru. Gde si periofile? Evo nas ovde kod porodice Trifunović u gostima. A oni su još jednoj familiji dali lovu. Ne, seriji. Terali su u Srbi za Srbe i zahvaljujući njima smo ovde. Zahvaljujući njima saznajemo koliko ljudima zapravo treba pomoć i kome sve pomoć treba. Tako da smo Vojaž i ja došli da čujemo njihovu priču, da im pomognemo i da pozovemo naravno vas da pomognete koliko možete. Izvolite, predstavite se. Ja sam Savo Trifunović, ovo je moja supruga Violeta i naša deca. Mi zaista jesmo u nezavidnoj ekonomskoj, finansijskoj situaciji. Deca završavaju srednju ili ulaze u srednju iz osnovne. Samo bih poručio pre svega da se zahvalim. Borac, ljudi imaju dva, četiri, šest, sedmoro dece. Da... Hvala Bogu da ti je dao da možeš da imaš iza hvala sebe i da ti pretekne da drugima pomožeš. Hvala Bogu i hvala, brate, vama naravno. Gle, koka porodica. Ja nemam ovoliko familije, bralo. Da, ništa naravno od ovoga ne bi bilo. Imam babu sam. Šestoro dece nije mala stvar da se izdržava. Ona je bokse. Hoćeš sad jedan na jedan. Ajde, stari, donesi ruku. Pa nemoj, neka. A sad nemoj. A ovo je frka, kako je dobio pičke Vojaža, samo frka. A vidi ga ovo jedno da čekao, kao ko Creed, buraz. Diže se iz pepela, buraz. Kako je lik se ozbiljno shvatio, buraz? Znaš kao ja branim baku, buraz, nije respekt za ovog što ga je nalupo, stvarno. Nešto što smo vam doneli. Da sam morao da se kladim, verovatno bi se kladio na... na Vojaž. Znači, pomozite, donirajte, imate sve u opisu, ali ono što oni ne znaju jeste da ćemo im zapravo i mi pomoći sa... Melio!
dinara. Vojaž i ja, zajedno, respekt za Vojaža, jedan reki koji je se... Buraz, iskreno, posle ovog videa, realno, Vojaž je bio nikog, ja ošte nisam gotivio, brat. Posle ovog videa, ono, teška srca, moram da priznam da sam zgotivio ovog lika. Mišljao sam da je to nemoguće, posle svih mimova i njegovih izjava, ali zvanično ga je gotivio. Na ovom kanalu, hvala njemu. Hvala vama. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Jeste pogledan je 7. januara rođen? Ne. Na Božić? Ne, nisam. Ja, jel tako delujem kao? Aha, to zbog svetla možda. Ovo je za vas. U ovom koferu, kao što znamo, nalazi se jedan mali kofer. A u ovom koferu... Se nalazi još manji kofer. Da, još manji. Kao na papuški. I onda ćete na kraju dobiti ovako, ovo, kolačić. Milion dinara za vas od mene i... Vojaža i naravno moja publike koja prati ovo i naravno i pojedu tehnički od vas. De, čovjek se sjebo, čovjek ne zna Bura šta se desilo, ono. Ovo ja tešći vraćam, tako da evo, ovo je vaše, kako zove što ste me gledali, tako da hvala mnogo, hvala vam svima. Nemam reči, zadivljen sam, mi ćemo mnoge naše probleme na ovaj način da rešimo. Drago mi je što čujem da ćete produsirati, da će nam znači, zato smo vam i doneli to i takođe pozivamo vas da donirate, imate u opisu broj računa ili link, šta već. Ovo je realno Bura stvarno za respekt priča, majih svakim čas za ovo. Hvala što ste nas ugostili, hvala što smo bili vaši gosti. Hvala. Pomogli smo porodici Trifunović, a sada idemo dalje. Terimo! Tako je! Nije to da vaću sad! Tako je! Može, može, može! Može, može, još sad! Još, još, još! Deset sekundi, još deset sekundi! Smiri! Nije realno da runde traju, treba 10 minuta. Ovo je najkraća runda u istoriji boksa. A Lasik prca sve vreme, Burazero. Krivo mi što nije bio jedan kamerman u Vojaže ovom ćošku, brat. I da bude Derić kao njegov trener, da ono, da slušamo njegove izjave šta bi on govorio, brat. Koliko je milion dinara u eurima? Oko 8.000 evra, ja mislim, nisi siguran, ali mislim da je oko 8.000, ne znam iz kog razloga mi je ta brojka u glavi. 8.500, ja mislim. Ako baciš onu foru, ubit ću te drugo. Odrabijat će. Ja, ne osjećam noge, noge su mi out. Pa dobro je što rukama biješ, ajde. Si dobro tebe, ne zjebaj, ajde sam. Pa nije mu ništa, si lud, ima mnogo para, si lud. Da, da. Ako pomisliš da je teško, samo pomisliš koliko imaš para. Ja, znači. Šta mu priča, nek bolet? Ajmo, jaši sad, ajmo! Ispravi se, bako, ispravi se. Ali kad skontaš koliko je on cifru potrošio u ovom klipu, brati, njega je video koštao tipa 20.000 eura. Dao je dva puta po 8-9, ajde da kažemo neke, ne znam koliko, 17-19, ne znam koliko dođe 2 miliona. I Borac, sve ovo organizovati, ove ljude dovesti, prostor zakupiti, ono, snimiti sve, iscimati se. Kad to sve staviš na papir i kad viš koliko je to stresno odraditi sam Borac, snimiti, ono, namunjiti sve ovako da bude, još si pošibati, Borac. Respekt. I još dati pare, bro. Evo ga. Desna, leva. Evo ga. Evo ga čovjek. Leva, desna, pam. Samo ga po sred lobanje. Slobodno ga nakutira. Slobodno. Ali čuj ti šta on priča. Čuj šta priča lik njemu. Čuj savjet kakav mu daje. Šta si gleda? Leva, desna. Gore ruke, gore ruke. Tako je. Tako je. Pritisak, bako, pritisak. Tako je. Što je ovo rekao? Što je ovo odradio lik? Ali koliko je Vojaž pun sebe, lik je ono svetio je starog neprijatelja Buraz, lika koji ga je onda sjebo maltene s onim distrekom Buraz. Onaj distrek tu ono vreme Buraz, ono je bio najjače nešto, ono što se ta desilo Buraz. I on mu se osvetio za to. On je pun sebe sad. Ajmo prasac! Hvaču vas! Ajmo prasac! Dobro, da moj Rolex, ali će na broj dopustaje. Ovo prstili. Koliko je dobro ovo fora bila Buraz. Ouu, kako ga je patosirao, batica. Delić najče telehranitelj, ne. Delić i Dačmen, ono imaju ulogu, ono, bili su svašta u životu. I menjali i instalaciju, i stalaže radili, telehranitelji, i novinari, i psihijatri, šta su sve bili Buraz. Ja sam out. Još jedno, pa. Ako se isporećam u... Pogledajte Čodo iza, molim vas. Jel vam Čodo liči malo na Kalamarka?
Pa imaš kantor. Da, kantor. Jesam bled, bled sam malo. Bled, pa smo čuli je boje, a. Jesam. Bode. Još jedna runda karaktera se pokaže, ajmo. Pa jebo karakter, bičku. Kad smo izdržali pet, možemo i šestu, da jebe majku, a? Ubaci peškir. Baci peškir. Ja. Predaj. Ipak je zdravlje mog borca najbitnije, ljudi. Moramo se prdamo posle pet prvih runda. Zašto priča maso? Koliko je, ali baš je dobar video, majke mi, iskreno, ovo je najjači video koji sam gledao. Šta priča Vaso, druž? Ugroženo mu je zdravstveno stanje. Evo ga Vojaš, sad čekam samo njegov neki flex, to moram da vidim. Trener takav borac. Želim samo nešto da kažem. Vojaš, blamaj. Pazi, dobio je po... Evo ga, kreće. Sve mu je oprošteno, sada? Ja sam vam rekao da će diđavi tako nešto. Dobio je popič, sve mu je oprošteno, a to misli na buraz, na distrek. Imam povredu, a? Šta ti daš? Junačka. Glupa mi je da poreš sve gost, da ga ja pšpš. Malo sam ga pustio, zato sam ga našao vređao, red je malo od mene. Jednoglasnom odlukom žirija, tehnički nokaut i... Žirija. Skoro pa nismo u Zvezde Granda otišli, druže. Mismo, Vlado Bogdana Ilića, imamo pobedu! Mihajlo Vojaš Verovi! Bravo! Bravo! Svaka čast, možemo intervju da dobijemo za kraj. Jesi ovo i očekivao? Pa iskreno, rečeno je bilo da ne radimo ozbiljno. Dečko se malo zaleteo. Šta je odradio? On kao da je UFC osvojio i to welterweight kategoriju. Biciklom na Rusiju je krenuo u pobedu moga. Čuj što priča čudak, čuj Adlibe što baca lik, buras. Moram da dam mom treneru. Spremao sam ga dugo, mislim koliko smo imali vremena da se spremimo, ali dečko je slušao i to se i vidi. Vojaš blamaž. Deli, to je to. Ali je bakat. Ja sam rekao da mu vraća za sve. Ja sam rekao, druž. A gled sad, buras, sad će opet da baci neku foru. Dobio po... Bez veze fora. Sportski, ima srca. I zna da prca. Kao što ste videli, boks meč je bio namešten. I očekujte revanš. Ali sada idemo da iznenadimo fanove, da snimimo pesmu u Vojaževom studiju, odemo na nastup i vidimo njegovu reakciju na njegov prvi rođendan i poklon Rolex sa dijamantima od 2 miliona evra. Hoćete u klip? Jedan odgovor, ako date tačno odgovor na pitanje, dobijete pare. Ali koliko je realno dobra stvar biti baka prase, brat? Ti dođeš, priđeš nekom ulici i kažeš, hoćeš u klip i on kaže, pa ono, neš, kao, neće kao se ovo ono i kao, ali daću ti kao 500 eura, samo sedi. Koliko je realno dobra stvar. Izvolite. Zdravo! Odluka, zdravo! Ja sam happy, omega! Bacite like na video, ljudi, da uđem u rekomendaciju. Omega! Iskreno, šta misliš o Vojažu? Jel blamaž, ono, Vojaž blamaž ili ga gotovi? Šta ti kažeš? E, ljudi, gotovi video za maturu, to vam nisam rekao, to što sam snimao. Odradili smo neki ono short form videa, samo 8 minuta, pustit ću vam posle jedan deo, ne znam kada ću ga objaviti, vidjet ću. Možda budem snimio još jednu maturu za sam kraj videa, a možda ne, ali video je gotov, tako da pustit ću vam posle jedan deo, čisto da vidite otprilike kako to izgleda. Da vidite kako, a ratatatata, znate kako mi odelo dobro stoji, samo da vidite čisto ono, Godfellas, buraz lik, po kom je napisana pesma i Jala i Boba Kroelja, vrat. Pesma sa Cecom. Jeeej, omoguće! Bolje da je sama se mi snimila. Sama pesma, ali ostalo mi se zvuči isto. Da. Au. Sve isto. Reci. Dobro je ono što je snimio, što je... Pa jebi ga, ja pravim sve pesme, naravno da su sve iste. A ne, znaš šta su trebali da odrade? Da sedne neki lik, ono, ne riba, nego neki lik i kao da ga napio je kao ma, ovo ono, on je debil, on je derpe, ovo ono, i da ovaj izađe, buraz. Koliko bi to neprijatno bilo. Sad je kao krenuo. Sve peto zvuče isto, ali to je tvoj fazon. Da. Evo ga, izvuka se dobro. Au, čuje ovog lika što mu se kao pravda, druže. To je tvoj fazon. Izvolite, tebi 50 evra. To i tebi 50 evra, izvolim. Šta mislite o Vojaž? Jel ovo Vojaž blamaž priča, a? Baš. Realno. A realno je Vojaž blamaž. Jel da? A vidi ovaj kakvih namješta, buraz. A pogledajte mu šlem na glavi što mu dobro stoji. Što mu je čučno, buraz. Šta njaki Sara Stanko iza gole slike? Pa nije ih meni slala, buraz, nego ono... To je nešto ono lupalo u nekom podcastu, brat, ono, nešto, ja sam to prekomentarisao, ona me nešto zapušavala kurcem, rekla mi buraz, ono, da sam, ne znam, odvratan, da mene nikad ne bi slao gole slike, neke priče, nešto ovo, ono, jezive izjave, neke onako, baš ono, ne znam, proste, priglupe, ono, užas, ja se ne ježio, brat.
Jel da, buraz? E. Pa ko je nešto njaki o meni, a? Opa. Jo! A? A vidi ga, mali se nije ni uplašio, buraz, boli ga kurac. Čuj, mali, što se smije? Slušajte. Jel da, te vra? Slušaj, doktora! Pa ko je nešto njaki o meni, a? Jo! Jo! A, buraz? Samo slušajte osmeh od klinca. Ipak nije ovo je... Kakav doktor? Gledaj sam, moji braći, ovo je T50! I znaš, da je vodoranju foruka, ovo ja želim i T50 €. Znaš da je Vojaš sad izbacio album? E, evo ga lik, evo me zanima, evo ga lik. Znam, vrati, čuva sam. Realno, koga boli, kurac? Te vrat, šta miš u Vojažu, realno, buraz? Jel Vojaž blamaž priča, buraz? Jel da, te vrat? Dobar je, dobar je, ja nisim ono, gotivan. Nije blamaž! Pa šta ti kaže, buraz? Znači, dobar je, a? Pa gotivan je, lik. Tu je ga, bako! Nije lik, nije lik, izvinjam se, nije lik, brat, nisam. Evo ti, buraz, jer si bio u klipu. Pogledajte Vojaža, samo što viri. Pogledajte samo lika što viri pozadi, što se smeška sve vreme. Poljubite, brat. Evo ti 50, bata! Bata! Ovo je već na aparatu završila sve. Ovo je već ispucano sve. Ovo je otišlo u malu seriju. Ja vidim da je ovo u maloj već. Kralj! Brat naš. Kralj ste odradio, brat. Jel ga volite ili ono... Pokej. Pa gotivim ga. Gotivite ga? Da. Nije ono Vojaž blamaž? Ne. Što? Pokej sam u nekim pesmama. Da. Ne, neke sve su mi okej, te vrata. E, tačno se vidi razlika koliko se ribe i klinke oduševe kad vide tog lika, brat. Znači, to je taj imidž Justin Biebera, Boras. Ali kao nije uvredljivo, nije ovo kao uvredljivo za pažanje. Ovo je stvarno ono, lik je taj lik, Boras, to je to. Njega ribe obožavaju, brat. Kako Ej, samo sam okej pes! Vojaže... Evo te i 50 evra! Evo te i 50 evra, izvolite! Slušajte novi album, znači. Da, izvlačio novi album, ima pesmu sa Cecom. Ma da šta vam, vi ne znate ko je Ceca u treku. Znate, znaš ona... Štiklu, vrati me sa njom, dao mesto tebe ja, vrati me sa njom! Jel ono, Vojaž blamaž priča, a? Onako. Tebra, ali Vojaž blamaž, jel da, Tebra? Da. Jel da, Tebra? Jel Vojaž blamaž? A nisu rekli, onako i on kao za njih, da, realno da jeste, a? Realno da jeste, a dole ga ispod, ovaj, Delić udara dole nogom ovog malog, vidim dole. Polete samo Deliću kako mu koleno cupka. Vojaž, ajmo, Vojaž blamaž! Ima, ne, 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 ovo je najbolji deo, ovo je najbolji deo klipa. Ovo je najbolji deo klipa. Vojaž, ajmo! Vojaž blamaž! Ima ne da grisk! Snilo ovdje! Pogledajte makinu facu ovdje, slušaj! Ima ne da grisk! Snilo ovo je najbolji deo klipa! Pesme da naučite, jebem vas, lude. Tu čutiš te, bro? Ne znam. Ajde, da mu se izvini što si ga prozivao. Izvin. Izvoli tebi, brate, 50. Ja, tebi 50. Aj napolje, izlazi. I šta misliš ovo Jaš? Jel ono, jel dobar lik ili Jaš ovo? Pa okej, nije nešto. Nije ti nešto? Pa nije. Bez veze ovako lik. Isto ja mislim. Volim ti ružan. Aaaa, volim ti, no. Sve si mogla da kažeš, ali volim ti da diraš. Pazi, sve, sve mogla da kažeš. Ja nisam vidio da je ovo, ja sam mislio da je ovo Delić vrisnuo. Aaaa, volim ti, no. Sve si mogla da kažeš, ali volim ti da diraš. Pazi, sve, sve. Ja moguće? Stvarno nije okej. Ma laži mi je probao. Lagiš malo, Ja sam u šoku. Šta vam kažem, buraz? Ribe, kad, znači, svaka riba kad vidi ovog lika, to je to, buraz. To je to. Ja, buraz. Super, ja. A nije svesno da Delić sedi pored nje. Toga nije svesno, druž. Da, je dobar. Volim ti, znači, biće mi sve to. Čuj ga.
Super, ja. Doktor! La casa de voyage, razumeš, došli smo malo. E, ljudi, bio sam u ovom studiju, ovo je možda jedan od top, tipa, top 3 studija da sam u životu ušao od njega. Znači, grmi koliko je dobar. Iki hit, izbacio je album, pregrme album, a vreme je tebra da... Pregrme! Vidi ne, vidi ne, a što Vili Ćoško drži? Ako me razume, ako me razume, ako me razume, ne? Re, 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 pr, blok like to, pr, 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 nisam stavio rođen dan, ba, ba. Aha. Preko duple linije, sve na meni vivije. Strašno brzo. Slam po brabu, svidi me, skini se da snimim te. Bum bum, pali je to što radi. Vidi ga Neo, vidi ga Neo. Koliko je, ovo je, a Borez, mnogo je dobar video. Ovo je video je top, znači video je top. Al ga tek rande. Grmi koliko je dobar video. Editor je sabio ovu priču, brad. Ma tebra manije. Buleš ti na tebra. Ti to tebra jednom i... Ovo će morati da počnem svom editoru i da mu kažem, Borez, da nauči ovakav edit. Grmi jedan koliko je dobar. I pum pum. Pustio mi auru. Sad ga duvaj srećice, nikad duvo svećice. Može ovaj mikro... Šta se desilo prvo, Borez? Može ovaj mikrofon se podigne malo. Biće nasilan, Buras. Preko duple linije, sve na meni vivije. Slambo bravo, zvidi me, skini se da snimim te. Pusti, pusti, pusti! Pusti, pusti, pusti! Brate, ali samo onaj dole što ti rekao, zavrni ga dok... Pa treba da odvrne, pa znam ja što treba da odradi, Buras. Treba da odvrne katodnu cev na mikseti, Buras. Nije ga namunio Dalmo, Dalmo nešto, viš, nije mu dan danas. Preko duple linije, sve na meni vivije. Slambo bravo, zvidi me. Skini se da snimim te, bum bum balije. To što radi najbolje, bum bum manije. Ma tebra manije. Bo, bo! Plevini je, sve na meni vidije. Slambu brabu svidi me. Skini se da snimim te, bum bum balije. To što radi najbolje, bum bum manije. Ma tebra manije. Ovo je banger. My G, my G. Pesma uskoro, ako ovaj video dođe do... 3000 lajkova, baš onako našao na jedan. 300.000 lajkova! 300.000 lajkova! A, 300.000 lajkova. Pa kako si ga dole, Boros, bolešte mi, znaš? Dole ono kad si ga... Kad ga je navrno dole katodnu cev, druže, kad je krenulo da kaplje. To je bilo ludilo. A sada, Burazeru, ovo ćemo da vidimo uživo. Idemo na nastup. Što je način, ovo je dobar deo pjesme. Ovo je neki refren, nešto što su snimili, ali baš dobro zvuči, mislim. I evo nas na lokaciji gdje ćemo proslaviti Voyagev prvi rođendan, zato što on do sada rođendan slavio nije. I ovdje smo donijeli puno, volim ti. Možete ih kupiti u svim prodavnicama, njegov novi čaj. Znači ja ću da uzem jedan i popit ću iz njega. I onako uzme isti taj, ispušće kao su se poljubili usta. Ja ću ga navući kao probaj, veri mi, najbolje. Šta kažeš? Puno volim ti, veliko srce, baka, prase i vojaž. Imamo i ovdje znak Happy Birthday. Ovdje imamo broj 1, pošto kao što smo rekli, nije do sad slavio rođendan. I ovo će mu biti prvi rođendan. Ja čekam kako će da reaguje. I nadam se da će da mu se svidi žurka koju smo pri... Kako bi se ja usro na ovoj gajbi lepti jebem. Premili. Evo su ovdje. Usro bi se, skako bi dole s balkona, čurušku belu ajkulu dole ovaj bazan. Izginuo bi, ne bi došao živ kući, brad. Ovdje gosti koji su pozvani, oni su tu da donesu tu dobru atmosferu. Ako budi htio, može da pliva. Imamo broj 1, sveću. Broj 1, logično, zato što je... Koji rođendan? Prvi! Znači, moramo proslavimo i, naravno, prelepu tortu. Gde smo ovo, ja žija, ovo nije Photoshop, ljudi. Ovo ovdje nije bio gedžan u ovoj slici, nemojte da pomislite to da je to ona slika, ne. Prelepa slika nas dvojice, koja će nekako da obeleži i spoji to drugarstvo. Verujem da ćemo se, ne da ćemo se svidjeti, da ćemo se oduševiti. I, naravno, vrlo skupoce za mog prijatelja Voyagea. Jeste ovaj Rolex. Mislim da će mu se izuzetno sjetiti jer je ovo iced out, date just i to sa arapskim brojevima, brutalne arapske pare. I gledajte kako bole su izgleda. Borac, koliko vredi ovaj sad, brat? Ne, ovo je jezivo, brat. Pogledaj kako izgleda ovaj sad, brat. Ja sam od drugara uzeo za ovaj video koji sam snimao za mature, pozajmio sam onog Yachtmastera, brat. Bolesno je sad, ono, jezivo. A pogledaj kako izgleda ovaj sad, brat?
Ovaj sat, gledajte ovu priču. Bam, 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 gledaj, ja se vidi čuka kako vrišti. Brutalan, brutalan sat, naravno ne, sa karticom, da ne bude da fušarimo. 23.6.2023. Jebi ga, teško naći nov sat sa dijamantima i sve to, da što bude iced out. I naravno, dok budemo duvali svećice... Ili sad, pošto su dobri jedan drugom. Ovdje imamo, imamo vatrone. Ovo je jezivo, ovo je jezivo, bratko. Onda je njega video košto 4.000 drže da snimi. Koji puca, koliko puca? 55 sekundi apsolutnog ludila. Sad krećemo na vojažem nastup, da vidimo kako to izgleda kada on nastupa i da vidimo njegovu reakciju na njegov prvi rođendan. I na... koliko dešavanja u jednom videu održi. Poklon i tortu koji sam mu pripremio. Stigli smo ispred Splava Kristal. Evo ga, ovdje su stavili Brabusa, tu M8. Idemo, brate, da vidimo vojažem nastup, prvi vojažem nastup nakon ovog albuma. Čekaj, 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 ovaj moment sam preskočio, druž. Ovaj moment sam preskočio. Kod novog albuma. Mada, mada, mada. Mada, ovo je ovo. Ne, ja gas, ja gas se tera, brat. PVS, Lambo, Brabus, vidi me, skini se da snimim te, vum, vum, pali je. U posljednjem trenutku nam je došao i Čoda na gajbu i morate, ali zašto morate. Zašto se Čoda svuda pojavljuje kao neka uloga? Zašto lik ima ulogu uvek u nečemu? Vidite, njegov novi drip, pogledaj to. Možda sad glumi mentola? Ovo nisam vidio ovaj deo, what the fuck. Znači imamo i majmuna da iznenadi vojaža. Ne znam, mislim ono, čuji se od tako su doveli majmuna iz gasa. Kao, uklapa se u društvo. Sad će se ponavadaju. Brate, čovek ima majmuna, ja ne mogu da verujem, brate. Zvala da završi kao ja, bure. U svakom slučaju ljudi, vojaž završava nas, čekamo ga i jedva čekam da vidim njegovu reakciju na njegov prvi rođendan. Stiže vojaž, stiže da smo i prvi rođendan. Stiže. Pa nisu to ovi. Jes? Ovo je pa, ovo nisu ljudi koji čekali. Ovo nije vojaž. Ja mislim, vojaž vozi Opel Astro G. Mi idemo tamo kod... Ne, nismo ovdje, brate. Taman da prefleksujem da imam bolja kola od vojaža, druže, ono. Mi se nazad, mi smo promašili. Lagano, lagano. Bacite lek na stream, brate. Napred, izvini. Ništa. Au. Au, druže. Kako neprijata situacija. Kako bomba. Evo ga, sad 100 ljudi, sad je 100% vojaž. Svi se okrenite da kamerom prođe. Odlučili smo da ti pripremimo tvoj prvi rođendan! Au, nismo vidjeli kom auto je došao vojaž, sad sam se smorio, druže, ono, mislio sam da će golfcika nekada izađe. E pa nek mi je srećan rođendan. Više, nemoj da kažeš, nemoj više da kažeš da nisi slavio rođendan. Imamo happy brze, imamo baka prasi vojaž u velikom srcu, pa ne znam. I delića koji drži znak u velikom srcu, brate. Tako moramo da improvizujemo. Čekaj. Izvoli, čekaj, izvoli. Ja tebe prvi stavljam. Izvoli, kapi, stavim kapicu, stavim kapicu. Imamo najbolji čaj na svetu, volim ti. Čekaj, prvo ja tebi da stavim. Zašto mi je to u glavi sve vreme? Ko ćeš? Evo, a da, pošto si se onesvestio, brate, te osveži malo. I onako uzme isti taj, mi smo se kao su se poljubili u usta. Breskva, lubenica. Respekt. Suda. Dis, maksi, gde god. Buraziru moj, srećan ti rođendan. Tvoj prvi, evo ga, viš, broj 1.
Tu je happy birthday, da se obeleži, brate, ovaj dan. Ajmo si, danas nam je divan dan. Jedina stvar koja mi je krivo, što ovdje nema tipa 200 ljudi na ovoj gajbi, buraz. I da ovaj upao ono 200 ljudi, buraz. Divan dan, divan dan, moja žuje, rođen dan, rođen dan, rođen dan, žive, žive, i sreća, nešto paljam! Čekaj, ne, ovo otvoram, da nam pevaj! Nasti dalje, vasti drugi žeton! Evo je čode došlo sa novim dripom, brate! A ovo je fora za čodo, koliko sam glup kao kurac. Što mi neko nije rekao ranije da sam glup kao kurac. Ja, on kaže doće posle čoda, druže, ja da, dobra fora, dobra! Drugovi! Deči šampanjan što je prvi rođen, ne možeš ovako kod... A ovo je, to mi želi. Idu pičku materinu, prepade me. Ja mislio bombardovanje, druže, usro sam se sad. Prvi rođen, ne možeš ovako kod... Idu pičku materinu, drugi put. Treća rođena! Čekaj da otvorimo dok ide vatromer, brate! Uđa po te! Srećan ti prvi rođendan sa najvoljenijima da proslaviš. I naravno imamo poklon za rođendan. Majmuna neće pođe s tobom, ali poklon za rođendan imamo, čekaj. Znaš da sam mislio da će izvati neku pljeskavicu, druž. Tebe. Burazeru za tebe. Rođendanski poklon. Izvoli, otvori ga. Kad ono, bolje od pljeskavice, Rolex batice. Izvoli, otvori ga. Dobro, ne mogu... Izvoli, otvori ga! Dobro, ne mogu... Znaš kao druž, otvori, nemoj da kenjaš! Daj da ga imaš ovom, dvijem još imam taj esak. Baba, rešte nas. S arabskim slovima, te brez ti ono kao, znaš, ka bibi, a bibi, kato Dubai, vidi ovo, burazeru! Vidi ovaj, ice, out, buraz, aaaah! Dobro, ne mogu uzmati ovo. Koliko dešavanja ima u video, buraz, ovo je nenormalno, bro. Brate, ne mogu uzmati ovo, normalno. A, jel da? Baš je ono kao reperski gas, kao, znaš, Burazeru moj, drago mi da si došao i sreća ti rođe još jednom. Nadam se ti sviđa slika, ovo je najbolje što smo mogli. Ovo ono kad ste biti. Znaš ono kad smo nas dvojići. Joj, kako ste slati. Jel da, malo je veći vrato, pa treba se skrati. Skratit ću. A, Burazeru, a čekaj, a jel sme ovo? Samo mi reci, ne, ja neću ništa da pričam, Burez. Samo mi reci, Tebra. Ne sme, Tebra, nemojte, vrat. Čestam ti, brate, na albumu, čestam ti. Na prvom rođendanu pokidao si, brate, ubio si ovu godinu, da ubiješ i sljedeću i da proslavimo drugi rođendan. A vama hvala što ste gledali, sve vas volim, bit će i revanš zbog meča, pošto je bilo namešteno, logično. Tako što je bilo, sudija je bio na njegovoj strani popio. Tako da, hvala što ste gledali i lajkite video ako si ide i ako nije. Boras, predobar je video, brat, predobar je video. 100.000 lajkova ima video, druže. 100.000 lajkova ima video. Boleština, druže. E sad vidim ovo, buraz.